uživam i nekako volio bi u stvari da krenem od tog stola. Od cipela? Da. Uvijek gledam da u cipeli mogu i radit. Jer onda mene peče toliko ulazi u radnu opremu. Uživam i nekako volio bi u stvari da krenem od tog stola. Pa onda knjigovođi kažem da to mora opravdati. Dobro, ali čekaj, ja vidim ovog trenutka na stol jer stvarno uživam i... Ja ću ovo pitanje ipak dati odgovor gospodinu da ti breku na ovo odgovor.